Zaposli se Fata, dobije svoj kompjuter, radi svakodnevno na njemu, sve ide super. Međutim, jedan dan se razboli i ne dođe na posao, a njenim kolegama treba nešto s njenog kompjutera, ali ne znaju lozinku. Zovu oni Fatu. Fato, koja ti je lozinka na računalu? Welcome, odgovori Fata. Probaju oni welcome, neće. Probaju welcome, neće. Welcome, ništa neće. Zovu oni Fatu ponovo. Fato, kaži nam koliko slova ima ova tvoja lozinka. Pa jedno, kaže Fata. Pa kako jedno, pobogu? Pa veliko M.